Ovako je slavni Emir Kusturica na koncertu No Smoking Orkestra u Mexico City-u najavio Piroćanca Nikolu Kitanovića. Naš sugrađanin je u ovaj bend ušao slučajno. Poznanstvo sa Striborem Kusturicom, Emirovim sinom, ali naravno i sjajno sviranje na klavijaturama otvorilo su mu vrata velikog muzičkog sveta. Sa bendom No Smoking Orkestra prošao je prvu svetsku turneju. Svirali su u Sankt Petersburgu, Madridu, Sofiji, Buenos Airesu, Mexico City-u. Gosti na njihovim koncertima bili su Selma Hayek, Maradona i mnoge druge značajne ličnosti sveta jet seta. Rad sa Kusturicom je svakako ostvarenje Kitanovićevih dečačkih snova. Nekako svi kad krenemo u tu priču, nekako maštamo o tim velikim koncertima i zapravo je, opet da kažem, kruna uspeha doživeti da sviraš velike koncerte. Da imaš svog roadija, da imaš svog tehničara, da imaš ekipu ljudi koji se bavi tobom i koji je oko tebe. Tako da ja mislim da sam taj san ostvario i volio bih da potraje što duže. Kakav je Kusturica kao gazda? Kusturica, neverovatno iskustvo. Znači ja, iskreno govoreći, nekako gledam da svaki slobodan trenutak proveden sa njim, kad god je on tu, kad god je raspoložan i to za priču, a uglavnom je uvek nasmejan, uvek raspoložan za ekipu, i pre i posle koncerta, posle svakog koncerta je tu ostajanje, malo piva, malo druženja do ranih jutarnjih sati i svaka njegova izgovorena reč je na mestu i za mene onako baš znači. Kitanović je muzičku karijeru započeo u bendu legendarnog muzičara, nažalost pokojnog Ljubiše Stojanovića Luisa. Velika škola, zapravo celo moje detinjstvo je nekako prošlo uz tog čoveka, to je nešto što će zauvek da bude i u mom sećanju, u mom srcu. Velika, kažem, škola. Nikad mi nismo radili ni narodnu, ni zabavnu muziku. Mi smo uvek bili tu nekako u sredini. Mogli smo da radimo i ovo i ono, tako da sam ja izuzetno ponosan na celu tu karijeru sa pokojnim Luisom. Kitanović je svirao i sa Dejanom Matićem, ali i mnogim muzičarima iz svog Pirota. Osim što je sjajan muzičar, Nikola Kitanović je i bajker, ima firmu koja se bavi obezbeđenjem, proizvodi vino, završava kurs za pilote, vatreni je navijač Radničkog, član Pirgosa. Svoj grad i Radnički ne zaboravlja, sa šalom Pirgosa fotografisao se u svim gradovima u kojima je gostovao sa svojim bendom. Ja sam nekako na najbolji mogući način probao da promovišem i Pirot i navijače i zapravo Pirgose kao navijačku grupu, tako da sam mislio da je najbolji način da gde god odem, eto, da li to bio stadion, uglavnom sam tražio sve te velike stadione, slikao se po njima, tako da, eto, mislim da je to jedan najbolji način za promociju svoje grupe, svog grada. Opširni razgovor sa izuzetnim Piroćancem Nikolom Kitanovićem možete pogledati u sutrašnjem izdanju Hronike na dlanu.